Srednja stručna škola i Narodna biblioteka Pirot učestvuju u jednom projektu prekogranične saradnje. Koordinator iz Srbije je biblioteka Dečko Petrov iz Dimitrovgrada, mi smo njihovi partneri. Već deca su imala i nastavnici dva kruga treninga u toku februara meseca u Dimitrovgradu, u toku prošlog meseca jednonedeljni trening ovde u Pirotu i u stvari ova inicijativa i je došla od samih učenika kao rezultat tih treninga. Šta je bio cilj treninga? Iznedriti mlade lidere, da sami učenici i mladi ljudi, ne samo učenici, već mladi ljudi u našem gradu pokreću inicijativu da se zalažu za svoj grad i da tako grade bolju budućnost, kako za sebe, tako i za zaraštaje koji dolaze. Tako da su oni došli na ideju da obeleže Dan planete Zemlje, koji u stvari sutra, ali eto, pošto je subota, rešili smo da to bude petak, radni dan. Vidjet ćete već, pozvali smo i djecu iz predškolske ustanove Čikajova Zmaj da nam se pridruže, zato što na njima sve dostaje, kao što se kaže. Jedan deca će pojiti, izvodit će se hemijski eksperimenti, vidjet ćete, napravili smo jednu tortu, simboličnu tortu planeti Zemlje, koju će deca ukrašavati i to će ostati kao produkt njihovog zajedničkog rada.